što se tiče i jednog i drugog, ona je našu, naš grad pohvalila. Znam da ste čovjek koji uvek smatra da može bolje. Šta tu? Pa ja mislim da sve ima svoje limite i sve ima svoje granice. Možete da unapređujete rad i sistem lokalne samouprave i usluge do neke granice dokle vam kadrovske mogućnosti pružaju. Posle toga ne možete. Dakle, mi smo već na ivici da ne možemo da pružamo onakvu uslugu kako želimo jer nam nedostaju radnici. Sa druge strane, već 3 godine je zabrana zapošljavanja prisutna i u javnim preduzećima i organu uprave i mnoga naša javna preduzeća kupure sa radnicima. Mi bi želeli da promenimo malo strukturu, dakle da mlađi, kvalitetni i obrazovani ljudi krenu da rade u gradskoj upravi i javnim preduzećima. To je limitirano i koliko god da želimo da unapredimo poslovanje, suočit ćemo se sa tim problemom limita u kadrovskom delu. Što se tiče IT uprave, s obzirom na to da će to biti jako značajno, da li imamo kadrove koji mogu to da isprate? Pa, to je neka srpska dilema, rekao bih. Pa upravo o tome pričam. Ja mislim da je... Vi ste pomenuli da, veliki, da ćete i tu ulagati. Da je veliki problem kadrovska struktura i znanje, kadrovsko znanje u toj oblasti ljudi koji to treba da sprovede. Dakle, oni matičari koji su navikli da godinama običnom olovkom unese, uz to da imaju lep rukopis, unese podatak u matičnu knjigu da sad sve to treba da radi uz računar ili da ima takozvanu IT platformu i web aplikacije prema državnoj upravi, morat će da prođe obuku i to sigurno neće biti tako lako i ja zato i kažem suočavamo se sa tim problemima. Sa druge strane, svet napreduje, informatika napreduje, mi bi voljeli da obučavamo naše mlade ljude i u tom pravcu. Ja bih voleo da i razgovaramo sa nekim malim preuzećima, da neku IT kompaniju privučemo u Pirot. Da li će to desiti, vidjet ćemo, ima nekih razgovora, ali ja sam naučio lekciju da od razgovora do realizacije je dug put i da nekad ne treba prerano pričati o tome.